materno, materno, ej! Se fukat, no! Ljude, druga uga, ten! Oh, wow, wow! To je dobro pismo, ne znam, ali sam to da prevečila. No, no. Baš kako ste mi zabela što? Ovo mi je vam starovanje. Bogi celjani. Poglušio sam. Nič več ne bo uga uga. Ni več. Ne čujem dobro. Ne čujem dobro.